Piće, doktore. A, izvini, još nisi popio. Sad jesam. Sipaj, Luise, sipaj. Ti znaš moju meru. Znam. 5 čaša ruma za veče. A koja beše ova, ako smijem da pitam? Treća, valjda. Jes treća, ja mislim da je treća. Ma, đavo da ga nosi, piću dok ne crknem. O, evo nam gazde napokon. Venkine, šta se dešava, pričajte. Stigao je. Ko? Nije valjda doktor iz Londona? Baš on, Luise, baš on. To je nemoguće, tako brzo. Blagodeti železnice, dragi moj. Stigao je za manje od 5 sati od Londona do Debnema. Pazi, prvo vozom do stanice, a onda kočijom do ovde. Za 5 sati. 5 sati? Da, pa vi sad vidite. A kakav je to gospodin, da znate, odelo od najfinijeg štofa, u džepu zlatni sat s lancem, zlatna dugma na mažetnama, ma čak mu i ram od naočara od zlata. A kako se zove taj zlatni gospodin? Doktor McFarlane. Nema sumnje da pliva u bogatstvo. McFarlane? Rekao ste McFarlane? Da, Fece, tako mu ime. Doktor Wolf McFarlane. Za Boga. Oprostite, bojim se da nisam obratio dovoljno pažnje na vaš razgovor. Šta se dogodilo? Lordu Hutchinsu je pozlijelo na putu za parlament, udarila ga kap. Zaustavio se ovde u mojoj krčmi sa sinom. Mladi lord je odmah telegrafisao očevom lekaru u London, to jest ovom doktoru McFarlaneu, koji sad obavlja pregled gore u sobi. Ma nije moguće. Pa to nije moguće. Poznaješ ga, doktore? Ma Bože, sad čuj, ne, zapravo. Ma ipak, ime je neobično. Bilo bi previše izmisliti ime i prezime. Gazda, recite mi, je li on star? Pa mlad svakako nije. Kosa mu je seda, ali izgleda mlađe od vas, Fece. Ma nije mlađe. Nije mlađe, stariji. Možda izgleda mlađe, ali ovo što vidite na mom licu je rum. Rum i greh. A taj čovjek verovatno ima čistu savest. Savest? Ja govorim kakva savest. Da me ne znate, još biste pomislili da sam neki uzoran hrišćanin. Ne, ja... Fece, za Boga, smirite se. Moram da se vidim s njim licem u lice. Možete odmah ako izađete na stepenište, čujem da silazi. Toddy McFarlane! Fece, to si ti? Ja sam. Ja. Šta je, mislio si da sam mrtav? E pa nisam. Kao što vidiš, nije tako lako osloboditi se starih poznanstava. Fece, stari druže, priznajem, jedva sam te prepoznao, ali drago mi je. Drago mi je što smo se ponovo sreli posle toliko godina. Oprosti, druže, moram da žurim. Čeka me kočija, a ne smem da zakasnim na voz. Ali daćeš mi svoju adresu, računaj da ću ti se uskoro javiti, obećavam. A treba nešto da učinim za tebe? Ne zameri, čini mi se kao da si malo izgubio oslonac. Ali ako ti zatreba nešto novca... Novac? Nudiš mi novac? A znaš li gde je završio novac koji si mi onda dao? Toddy McFarlane, u reci. Sve sam bacio u reku. Sve! Dobro, dragi moj, kako želiš. Zaista nisam hteo da te uredim. Ne bih da se namećem, ali... Evo, ostavit ću ti svoju adresu. Ne želim da znam koji te krov zaklanja, McFarlane. Ne! Čuo sam tvoje ime i hteo sam da te vidim, da se uverim ima li Boga. Ali sad znam da ga nema. Gubi se! Ako tako želiš... Gubi se! Želim! Onda se pomeri da prođem. Sa zadovoljstvom! Ali pre toga moraš nešto da mi kažeš. Moraš. Jesi li ga opet video? Fece, za ime sveta, šta ono bi? Ko je taj čovek? I šta znači ono što ste mu rekli na kraju? Pa bolje da ne znate. Ajde, popi malo ruma. Ajde. Hvala, Luis. Ali zašto to kažete, Fece? Ko je on za Boga?
Neko sa kim se nije pametno sukobljavati. Oni koji su pokušali, pokajali su se. Ali kasno. Moram da idem. Laku noć, gospode. Čekajte, Fece, pa zar nam nećete baš ništa reći? Laku noć. Čudno da mi je znati što sve ovo znači. Ko zna? Mada slutim da ima neke veze sa Fecovim studijama medicine. Znate li da je u mladosti studirao medicinu u Edinburgu? Zaista? Pa šta mislite odakle mu nadimak doktor? Doktore? Da, Luise, čuo sam tvoje pitanje. Baš te kopka, no? Radoznao sam, Fece, priznajem. Uostalom, ako smo prijatelji, ti bi trebalo Nemam ja da... prijatelje, Luise. Mada vidiš, tebi bih mogao da ispričam, da se ispovedim. Zaslužio si, makar zbog ovog ruma koji mi donosiš. Ajde, sipaj nam da popijemo još plijen. U tvoje zdravlje, Luise. Da, tačno. Wolfa Macfarlana upoznao sam u Edinburgu dok sam studirao medicinu. Bio je nekoliko godina stariji i već je radio kao pomoćnik čuvanog profesora Collinsa. A ja sam važio za dobrog studenta. Govorili su čak da sam briljantan, posebno nadaren. Imao sam pomno da slušam i brzo upijam sve što čujem. Čestitam, kolega. Danas ste bili briljantni. Imate sigurnu ruku. Biće od vas odličan hirurg. Hvala, gospodine Macfarlane. Ali ništa ne bih uradio da mi vi niste pomogli. Dopustite da kažem da sam i inače oduševljen načinom na koji vodite vežbe iz anatomije. Studenti mogu mnogo toga da nauče od vas. Hvala vam. Lepo je to čuti. Ja uvek volim da naglasim da svoje umeće dugujem isključivo profesoru Collinsu. Verovatno znate da je profesor Collins naš najbolji predavač. Pored toga što je vrhunski naučnik. Ja mu se beskrajno divim, zaista. Onda će vam goditi da znate da se profesor interesuje za vas. Zapazio vas je. Zaista? Da. Zbog toga sam vas i pozvao u kabinet. Vidite, profesor želi da angažuje još jednog asistenta, nekoga ko bi bio moj zamenik, ili bolje reći moj najbliži saradnik. I predložio je vas. Stvarno? Da. U početku bi se vaše dužnosti svodile na brigu o čistoći učionica i vladanju studenata, ali vremenom biste dobili i složenija zaduženja. Ona koja se tiču samog izvođenja nastave. Da? Podrazumeva se da biste bili plaćeni za svoj rad, jel? Eto, to je ukratko. Naravno, ako želite prvo da razmislite. Ma nema potrebe, gospodine Macfarlane. Možete reći profesoru da prihvatam. Prihvatam ponudu i to sa najvećim zadovoljstvom. Odlično, onda smo se dogovorili. Uskoro ću vam dati detaljnije uputstva, a do tad ste slobodni. Da. Samo još jedno pitanje. Da? Kako stojite sa smeštajem? Koliko znam, niste iz Edinburga, pa pretpostavljam da iznajmljujete stan. Da, gospodine. Delim sobu sa još dvojicom studenata iz Aberdina. U stanu na aveniji Derham. Pitam vas zato što profesor može da vam obezbedi besplatan stan u blizini fakulteta. Tačnije, u zgradi u kojoj je sala za disekciju. Pa to bi bilo sjajno. Mada stan se nalazi tačno preko puta mrtvačnice. Ja se ne bojim leševa, gospodine. Tome sam se i nadao. Pa rekao bih da ste se fino smestili u novom stanu, kolega. Kako da ne, veoma sam vam zahvalan. I profesor je veoma zadovoljan vašim radom.
E sad, morao bih o nečemu sa vama, vi znate, mislim, već sam vam nagovestio da... Ma, samo recite, gospodine. Dakle, nama opština povremeno odobri da preuzmemo neko telo iz mrtvačnice. Nekog jadnika čija je sudbina da bude sahranjen o trošku grada. Ali potrebe studenata za svežim materijalom daleko su veće. Profesor je uveren da se prava veština stiče samo radom na disekciji, a rezultati koje postiže dokazuje da je u pravu. Zato smo prinuđeni da s vremena na vreme zatražimo usluge od takvih hulja, kao što je onaj Makgi i njemu slični. Razumem. Da, nisam ni sumnjao u to, Fece. Od početka mi je nešto govorilo da ću u vama imati pouzdanog saradnika. Hvala, gospodine. Dakle, kao prvo, sve mora ostati u strogoj tajnosti. Zato se isporuka uvek obavlja noću, obično pred zoru. Postoji ugovoreni znak. Zvono na vratima oglasit će se 3 put uzastopce. Kad preuzmete materijal, obavezni ste da makar bacite pogled da znate čime raspolažete. Obično ih donose u platnenim džakovima. Ne zaboravite da imamo posla sa prevejanim huljama. U ovu knjigu ćete beležiti datume isporuke i isplaćenu sumu. 3 šilinga po telu. Novac će stajati zaključan u ormaru u vašoj sobi. Evo ključa. I tako je to počelo. S vremena na vreme pred zoru začuo bih ugovoreni znak pred vratima i primao isporuku. Ponekad sam zapažao neobičnu svežinu donetih tela i utučene, gnusne poglede tih lopovskih ništarija, ali nisam imao razloga da sumnjam da se do leševa dolazilo drugačije osim iskopavanjem svežih grobova. Uostalom, moja dužnost i nije bila da istražujem, već samo da preuzmem doneto i isplatim novac. Ali jednog ledenog novembarskog jutra Spustite tu, na staro mesto. Sad ću ja. Gospodine, požurite, svi će. Dobro, pa tek što sam malo zaspao, celu noć me muči zub. Da vidimo šta nam to donosite. Gospode, ovo je Jane Galbraith. Poznavao sam je, još uče je bila živa. Pa nije moguće da je umrla tek tako. Do ovoga niste mogli doći poštenim putem. Gospodine, očigledno grešite. Isplatite nas pa da brišemo. Odmah! Da ne moram da tupim ovaj nož na vama. Da, zaista izgleda sveže. I šta da preduzmem? Da preduzmeš? Ne razumem. Pa neko bi mogao da je prepozna. Bila je poznata kao slatka Jenny. Pa, nadajmo se da neće. A ako je prepozna, ti svakako nećeš, je li tako? Slušaj, Fece, predlažem da sve ovo što pre zaboraviš. Kako pa? Ali... Poslušaj me, ili ćeš profesora uvaliti u grdnu nevolju i sam ćeš završiti na optuženičkoj klupi, a i ja sa tobom. Pa ne želiš valjda da visiš? Jer ovo nije prvi put. Makferlene? De. Kao da i sam nisi posumnjao. Ajde. Pa jedno je sumnjati, ali... A znati je nešto sasvim drugo. Znam. Žao mi je što je ovo telo moralo da dospe ovamo. Ali za nas je najbolje da je ne prepoznamo. Uostalom, ja je ne prepoznajem. A ti ako želiš, samo izvoli. Neću da ti namećem svoje mišljenje, ali uveren sam da bi čovek koji poznaje život postupio upravo tako. A i profesor bi tako gledao na stvar da je na našem mestu. Zaista? A nego šta? Šta misliš? Zbog čega je baš nas dvojicu izabrao za pomoćnike? Pa zato što nije želeo neke tamo strine. Pa dobro, onda... Telo treba što pre proslediti na disekciju. Posle toga teško da će iko više moći da je prepozna. Da, tako je verovatno najbolje. Eto vidiš.
I to smo rešili. I Fece, ne treba toliko da se uzbuđuješ. Svakome se ponekad desi neprijatnost na poslu. Moramo da se naviknemo na to. To je stvar zrelosti. Nego, znaš šta je novo? Odlučio sam da kupim kola i konja. Zapravo, već sam se pogodio sa jednim trgovcem iz Berouza. Ima tačno ono što mi treba. I daće mi vrlo povoljno. Čim stignu, zvaću te da se provozamo. I tako, od slučaja Jane Galbraith, ni sam ne znam zašto, McFarlane i ja počesmo mnogo više vremena da provodimo zajedno. Skoro da nije bilo dana da nismo zajedno ručali ili večerali. Jedne večeri, pošto sam svratio u gostionicu, zatekao ga da sedi s nekim nepoznatim čovekom, koji mi se sam predstavio kao McFarlaneov stari prijatelj. Zvao se John Gray. Imao je prilično neprijatnu njušku. Ja sam poprilično loš čovjek, gospodine, ali Toddy McFarlane je kao sin. Oduvek sam ga voleo i on to zna. Toddy, naruči nam još po jedno piće. Hoćeš? A ne, ja sam dosta popio. Ne, ni govor. Večeras Toddy časti. Platit će nam večeru. Toddy, šta je s tim pićem? Dođavola. Ne nazivaj me tim prokletim imenom. Čujte, on me mrzi. Toddy, ti me mrziš, jel da? Da, mrziš me. Da, šta da se radi? Mora da se živi s tim. Gospodine, da ste samo vidjeli kako ovaj dečko vešto barata nožem. I znam da bi sad voleo da to isproba na meni. Jel tako, Toddy? Pa mi lekari umemo i bolje od toga, gospodine. Kad nam se neko ne sviđa, jednostavno ga podvrgnemo disekciji. Šalim se, naravno. Ta vam je dobra. A čekaj, disekcija. Wolfe, otkud ti? Psst. Imam nešto u kolima. Pomozi da unesem. O, gospode, ovaj put si to uradio sam. Wolfe, kako si uspeo? Psst. Prihvati i ne zapitkuj više. Za Boga, Wolfe, jesi došao do ovoga? Bolje mu pogledaj lice. Šta? Pogledaj mu lice. Ajde, Wolfe, što da mu gledam lice? Uradi to, dođavola. Pa to je Gray. Eto, sad vidiš kako prolaze oni koji se usude da me ponize. Mladi Richardson može da obradi glavu, već odavno čezne za tim. A kad je već reč o poslu, ti bi sad trebalo da me isplatiš. Da te isplatim za ovo? Tvoji računi moraju da se slažu, zar ne? Ja ne mogu da ti ga ustupim za badava, a ti ne možeš da ga uzmeš besplatno. To bi nas obojicu uvarilo u nevolju, jel? Gde je ključ od ormara? Otključano je. Eto. Isplata je obavljena. Preostaje ti još samo da ubeležeš isplatu u svoju knjigu. A onda možeš i pred samog đavola. Proklet bio, McFarlane.
Daj mi olovku. Odlično. A ovo je za tebe. Daješ mi novac? Pošteno je da i tebi nešto kapne. Ja sam svoje već podmirio. Samo molim te, nikakvo preterano gošćenje, nikakvo privlačenje pažnje. Macfarlane, stavio sam glavu na panj da ti udovoljim. Da mi udovoljiš? Ma hajde. Učinio si ono što moraš da bi zaštitio sebe. Zreo si čovek, zar ne? Pomisli samo da upadnem u nevolju. A gde bi ti bio, a? Bože moj, šta sam to učinio? Zar je toliki greh potreban da bih bio proizveden u asistenta? Dragi moj, znaš li ti uopšte šta je život? Pojma nemaš, očigledno. Pa ne znaš da na svetu postoje samo dve vrste ljudi. Jedni su jagnjad, a drugi lavovi. Ako si jagnje, dospećeš na ovaj sto poput Greja ili Jane Galbraith. Ali ako si lav, preživećeš i teraćeš konja poput mene i poput celog sveta koji ima trunku hrabrosti i časti. Možda se u početku i zateturaš, ali pogledaj samo profesora Collinsa. O, Gospode. Bistar si, Fece, i nisi strina. Dopadaš mi se. A znam da se sviđaš i Collinsu. Rođen si da predvodiš hajku, a ne da te love. I kažem ti, za koji dan smejaćeš se svemu ovome kao običnoj šali. I zaista, pre nego što je prošlo i nedelju dana, njegovo proročanstvo se ostvarilo. Svi moji strahovi i zebnje su nestali, a užasni događaji tako su se preoblikovali u mojoj glavi da sam počeo da gledam na njih s nekakvim ponosom. Ubedio sam sebe da me je sudbina svrstala na stranu lavova i smesta sam požurio da mu se pohvalim. On me samo uz blagonaklon osmeh posavetovao da je najvažnije da sačuvam mir. Pogreb te žene bit će održan sutra na seoskom groblju u Glencorsu. To je na oko 3 sata vožnje odavde. Idemo nas dvojica. Ne možemo više da se oslanjamo samo na druge. Znaš, postalo je pomalo nesigurno. Krenut ćemo tako da tamo stignemo oko ponoći. A pre toga ćemo da svratimo na večeru na jedno odlično mesto. Odlično, jel da? Priznajem da odavno nisam jeo ukusnije bifteke. Onda, u to ime, živeli! Živeli, Wolfe! Da, imam nešto za tebe. Šta je to? Zlato, a? Molim. Samo mala napojnica. Među prijateljima ovakve sitnice treba da kruže kao kresivo za lulu. Wolfe, pa ti si još i filozof. Dođe, vola, bio sam pravi magarac dok nisam upoznao tebe i profesora. Ali vas dvojica ćete napraviti čoveka od mene. Nego šta? Fece, ne budi suviše skroman. Od dobre si ti građan. Trebalo je biti čovek i izdržati me onog jutra. Da. I mnogo sta sitije rmpalije prebledele bi od samog pogleda na onu prokletu stvar. Ali ti nisi. Posmatrao sam te. Dobro, samo mala neprijatnost, a i znao sam da ću moći da računam na tvoju zahvalnost. Da, važno je to stvar, ne uplašiti se. Znaš, Wolfe, među nama rečeno, ja sam ti rođeni bestidnik. Pakao, đavo, Bog, greh, zločin, sve te babske priče. To može da poplaši dečake, ali ne i svetske ljude kao što smo mi. I zato, u sećanje na Greja, živeli! Živeli! U tom trenutku već je bilo vreme da krenemo. Napolju je bio mrkli mrak.
Padala je teška i uporna kiša. Pošto smo prvo pustili glas da idemo za Peebles, lagano smo se truckali sporednim seoskim putevima prema Glencorsu. A groblje i sam grob nesrećne žene našli smo začuđujuće lako. Kao da je samo na nas čekao. Telo koje smo napipali u mraku ubacili smo u džak i prebacili do kola. McFarlane onda potera konja i mi gotovo razdragano, kao oslobođeni, zatandrka smo put grada. Sve je išlo kako treba. Ali ta stvar, ta prokleta stvar koja je stajala između nas, padala je čas na jednog, čas na drugog. Obojica smo je odgurivali od sebe i sve je to počelo polako da mi ide na živce. U daljini su lajali psi, sve jače, i neka ledena jeza poče da mi se uvlači u dušu. Wolfe, da? Čuješ li kako laju? Misliš li da osjećaju? Ma kako? Telo se promenilo. Šta? Ne čujem te. Kao da se uvećalo, Wolfe. Šta to pričaš? To su živci. Kunem ti se. Pali svetiljku. Odmah! Pogledaj. Ovo nije žena. Pa bila je kad smo je uneli. Drži svetiljku. Drži, hoću da joj vidim lice. Naš divljački krik prolomio se kroz noć i psi zalajaše još jače. Obojica poskoči smo sa svojih sedišta na drum. Svetiljka se razbi i ugasi. A konj poskoči i odjuri putem. Sa sobom je nosio telo jednog jedinog putnika, mrtvog i odavno seciranog.